Knjiga Ja ili ja, ko sam ja, autora doktora Lazara Trifunovića, bavi se suštinskim pitanjem upoznavanja sebe i svoje ličnosti. Prema rečima autora, iako je za tim pitanjem tragao celoga života, još uvek nije našao odgovor. Kroz sve epohe, kroz sve civilizacije, ljudi su pokušali da odgovore. Ne verujem da može rečima to da se odgovori. Retki ljudi dođu možda do direktnog iskustva, do saznanja ko mi stvarno jesmo. A ja ne mislim da sam ja to, ja tražim i pokušavam i imam neka saznanja, ali ne bih ja baš rekao da sam ja saznao ko sam zapravo ja. Ja to samo nagađam. Početak traganja za nama samima, prema rečima doktora Trifunovića, predstavlja prihvatanje duhovne strane. Mi moramo shvatiti da nismo samo fizičko telo, znači nismo samo materija, imamo mnogo više nego fizičko telo i za početak treba da prepoznamo taj naš duhovni deo i da krenemo tim putem. Kada krenemo jednom tim putem, nema pravila kako da idemo, šta da radimo, za svakog je to drugačije, ali najbitnije je da prepoznamo našu duhovnu stranu. Holistički medicinski sistemi prepoznaju čovekovo energetsko telo i samim tim isceljuju čoveka na dubljim nivoima bića, što se također opisuje u knjizi Ja ili ja, ko sam ja. I homeopatija, i ajurveda, i kineska medicina i mnogi drugi, da ih ne nabrajamo, se bave isceljenjem čoveka, ne izlečenjem. Izlečenje je ono čim se bavi klasična medicina, jer je ona ograničena shvatanjima da smo mi samo fizičko telo. U tom domenu ona ima odlične rezultate, ali je slika nepotpuna, pa su i rezultati često nestabilni i nepotpuni. Sa druge strane, holistički medicinski sistemi prepoznaju naše energetsko telo, prepoznaju da smo mi deo svega što postoji i njihov cilj je, znači, izlečenje na dubljim nivoima našeg bića, tako da oni definitivno mogu da pomognu u našem duhovnom razvoju i na našem duhovnom putu. Ali, samo da kažem, oni mogu da pomognu. Od nas zavisi šta će biti i kako će biti. Samo od nas. Promociji knjige Ja ili ja, ko sam ja, pored gradonačelnika Zrenjanina Čedomira Janjića, prisustvovale su mnoge eminentne ličnosti grada na Begeju.